Igra gluvih telefona, devojke slušalice na uši, jer suda gruva muzika, nemoj da neko lači. Dakle, kao mali kad smo bili, koliko se informacija promeni od onog koji dobije do onog koji na kraju treba da je izgovori? Rekla kazala. Rekla kazala. Prvu reč dobija Aleksandra, od Tijane vi samo gledate vašu prethodnicu, ne gledate tamo. Rđav kupac. Rđav kupac. Nek ti pročita sa usana, ne, pročitaj sa usana. Kod mene je prodigy. Tako je. Rđav kupac. Poljubac. Poljubac. Ja razumela. Čekaj. Poljubac. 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 Lako je. Čita se Susana lako. Da, ali skit, nije bilo, nego rđav kupac. Aaaa! Kako si mi rekla ti? Poljubac. Samo ti mi željela poljubac. Nemoj da gledate u njih, nemoj ti samo gledaš sanju. Idemo sad od Nore. Ja ništa, ja ju ništa nekako. Čitaj sa Usana, morate čitaš sa Usana. Ništa. Ne gledaš samo Lunu, ne gledaš ranije. Ajmo, ne gledate tamo. Ajmo, krećemo od Nore. Može. Ne gledaj tamo. Velika tisa. Velika tisa. Velika tisa. Velika tisa. Okej. Velika disa. Velika disa. Okej. Velika piša. Velika piša. Okej. Aleksandra. Velika... Vidim me zezate. Pa vidim što Luna piša. Velika piša. Velika tisa je bila. Ja sam razumela velika. Lepo si rekla. Tisa, rekla. Tisa, rekla. Tisa. Ja sam rekla piša. Ja sam rekla... Ajde, pravo još po jedan krug. Ajmo, stavite sluške, idemo od Aleksandre ponovo. A ja nju ništa ne kapiram, zaista. Koga? Pa pročitaš sa Usana, probaj koliko možeš, da, ajmo. Ne gledajte tamo, ne gledajte. Lepi gnjurac. Nemoj da gledaš. Ne gledam. Lepi gnjurac. To je to. Mali gnjurac. Mali... Da? Mali gnjurac. Mali gnjurac. Mali gnjurac. Ljudi. Nema šanse. Pa čitam i sa Lunini. Mali? Da. Kurac. Mali. Šta je bilo? Lepi gnjurac. Pogledala jednu reč. Ja sam rekla mali gnjurac tebi. Jesi rekla gnjurac? Gnjurac. Ja sam i sa njenih usana pročitala ono drugo. Da, dobro, okej, to je život. Još jedan. Kako od lepi gnjurac dođemo do mali, dobro, okej. Ajde, provamo još jedan krug kontra. Idemo još jedna tura. Niste loši, s obzirom na... Može. Čekaj, Luna, dostavim. Ja uvek od Nore očekam neki spektakl s obzirom na te makedonske jezičke barijere, ali severno makedonske. O, koja pesma. Idemo. Jedi ovna. Jedi ovna. Jedi ovna. Dobro je. Jedi, jedi ovna. Dobro je. Strašno. Jedi ovna. Jedi govna. Jedi govna. I ti isto. Aj, bilo li ti već da izgleda tako? Šta je bilo? Bilo je jedi ovna. Dobro je jedi govna. Sanja, ti si sve najgore. Sa Sanje smo imali taj prelom situacije.